Fudbaleri fudbalskog kluba Takovo vredno se pripremaju za sutrašnju utakmicu sa ekipom Trepče, za koju kažu da je težak protivnik. Ipak poslednja dva meča dali su igračima vetar u leđa. Izuzetno težak protivnik, treći su na tabeli, dva puta su odigrali nerešeno sa liderom na tabeli ekipom Požege, doduše koju smo mi sad pobedili. Ja sam prezadovoljan iskreno ove dve poslednje utakmice, imali smo pobedu kod kuće sa direktnim rivalom za opstanak Jošanica 2-0 i na strani smo sada pobedili lidera prvenstva, naneli im prvi poraz kod kuće u prethodnih, nisam siguran, 2,5 ili 3 godine. Prema Đurđevićevim rečima, osim Dragana Pavlovića koji je već duže vreme povređen, ostali igrači su spremni za sutrašnju utakmicu.